došli u video koji se dugo čekao. Nebojša je ovdje sa mnom i mi smo došli posle više godina dogovaranja na Žabljak, na Durmitor, u nameri da izvezemo durmitorski prsten koji sam ja već pre 4 godine izvezao i ubedio sam Nebojšu da mi pravi društvo. Nebojša, kako se osjećaš pred najtežu rutu u svom životu? Imam tremu. Dobro, bilo je dobrih priprema u Beogradu, tako da se nadam uz ovu temperaturu ovdje da to neće biti tako strašno. Jeste, malo je svežije ovdje, do 20 stepeni, znači nije vrućina kao u Beogradu, mada je u celom regionu je zahladilo. Ono što nas čeka danas na ovoj ruti je, zvanično je 81 km, oko 81 km je ova ruta sa 2100 metara malo manje uspona. Planiramo da idemo kontrarutom nego što sam išao prošli put. Ja sam prošli put išao ka Sedlu, onda se spuštao ka Dobrom dolu i Todorovom dolu, pravio krug tamo i vraćao se iz pravca Momčilovog grada. A mi ćemo sada idemo u pravcu Momčilovog grada i onda ćemo ići ka Sedlu. Imamo ceo dan, nećemo žuriti i to je to. Spreman, Nebojša? Spreman ko zapeta puška, ajmo. Krećemo, idemo. To je to. Ovdje desno. Ajmo. Samo dvojku pratimo i to je to. I odmah uzbrda. Odmah zajebancija na početku. To je to što smo se spuštali. Levo. Pravo ti je za Ćurevac, evo vidiš, evo ti ga oznaka. Ovo je raskršće, znači desno se ide za Ćurevac, levo idemo mi na prsten, sutra ćemo ići na Ćurevac, to je to. Može li, Nebojša? Može. Tek smo počeli. Evo, došli smo tu ispod Momčilovog grada. Ovo je ovdje putić što se vidi. Tu kreće staza za Crvenu gredu. A Crvena greda je ova tamo stena u daljini što se nazire iznad Četinara. Nećemo to sad ići, naravno. Nastavimo gore, imamo da se popnemo na nekih 1900, skoro 2000 metara. I kako je bilo za sada? Odlično, sada. Penjemo se već sat vremena. Da, ovo je, krenuli smo, znači možda smo imali kilometar nizbrdo ili ravno, sve ostalo je uzbrdo, a to je oko 10 km, znači 9 uspona. Ko dve avale. Tek ćemo. Ali gledaj zato šta gledamo, gledaj ti ove prizore. Lepo je, moram priznati. A tek ćeš vidjeti, ovo je samo početak. Vidjet ćemo ga mnogo bolje, ima jedan lep vidikovac, ali imamo još do njega.
Samo da nam ne izleti neki medlo. Ćao, ćao. Bravo. Yes! Woohoo! Ako niste sigurni kuda ide Durmitorski prsten, sve što treba da radite je da pratite put broj 2. Panoramic Roads number 2. Ovdje smo ispod stali puta. Idemo, sad ću da pokažem jedan izvor, zavoj. Ima do njega malo. Evo ga. Pojilo za konje. Za dva konja, da. Tak. Moj omiljeni izvor ovdje. Zato što ne znaš drugi. Znam još jedan. Ali nisam bio do njega. Evo, došli smo malo ovdje iznad izvora da prikažemo dole pogled na presušilo Sušičko jezero. To je ono skroz dole, zeleno da se vidi. Tamo ćemo da prođemo. Ne baš skroz dole, malo iznad. Ovo je moje jedno od omiljenih mesta na ovom prstenu. Evo ovdje malo provalija, ali baš je onako lepa priroda. Mislim da retko koji dođe ovdje. Evo samo još da pokažem gdje je tablo tog izvora. Znači ovdje. Zapravo je zaboj, a ne zavoj. Ovdje treba obratiti pažnju jer ima dosta kamenja na putu. Kad se zaletiš, nezgodno je baš, evo, može da se vidi ovdje. I to sad traje nekoliko krivina. Znači, kada se spuštate ka Sušičkom jezeru, maksimalan oprez. Evo, može da se vidi koliko kamenja zapravo ima. Znači, ceo jedan odron, onako. Nije naivno da se naleti u nekoj većoj brzini. Ovdje sad idemo desno, da. To je to. Vala smo se dosta spuštali. Moramo malo i da se penjemo. Da odrađujemo. Skoro 1000 metara nizbrdo. A prešli smo petinu uspona. Sad plaćamo ono silno spuštanje.
I ovdje kamenja na putu koliko hoćeš. Još se penjemo. Evo ga. Na ovoj tabli jedini, ja mislim da piše da je ovo zapravo dormitorski prsten. Da vidiš ovdje baš najlepši pogled. Oho. Oho. Ok, evo nas na vidikovcu koji gleda na kanjon Sušice. Evo vidi se malo iza nas. Nebojša, kako ti se sviđa ovdje? Ovdje, prelepo, boga mi. Baš mi se svidjelo, onda sam vidio čovjek prodaje kafu, pa sam uzeo i kafu da bi što više vremena ovdje proveli. Jeste, ovdje smo jedno pola sata sigurno. Jest. I malo kadrovi iz vazduha, malo sam iskoristio priliku. Inače, treći put da sam ovdje. Jednom sam bio biciklom, jednom sam bio kolima i evo sad sa kontra strane još jednom biciklom. Ali zaista kada idete krug kontra stranom, potpuno je drugačije. Znači, ja nemam utisak da sam već prošao tamo. Ti si Nebojša prvi put, tako da te je bilo... Ja sam prvi put, ono bilo je uspona dosta do sad, ali i dalje mislim da smo manje od pola što se tiče uspona. Pa, da, ja mislim da nismo dostigli još 1000-arku, a imamo preko 2000, ali da, dobro, bože moj. Ide za sad fino, bilo je ovdje strmih uspona, bilo je manje strmih, to je išlo fino, u stvari sve je išlo fino, pa idemo dalje. Mi stajemo često, onako gledamo malo i da slikamo, ne žurimo ceo dan, ima vremena, dug je dan, zašto bi žurili, zašto bi se mučili, previše, malo voziš, malo odmaraš i tako. Da, idemo dalje, da ne gubimo vreme, dosta smo ovdje izgubili. Jeste, prešli smo tek 30 km, imamo još minimum 50, o tom potom. To je to. Evo, skoro smo na pola naše rute i dolazimo do jednog mesta za odmor. Tu ima jedan kafić, ima po nešto da se kupi, ima da se natoči voda, a posle ovoga stvarno ne znam da ima još vode. Nisam siguran ni da li ima.
I opet uzbrdo. Imate ovdje solidan plasman. Proizvoda. A mi smo na prstenu Dolmitorskom. To je prava stvar, ja vidim ovdje stranaca koliko hoćeš ima. Ima, pogotovo na primjer Čeha, Njemaca, Poljaka. Si živ? Ja. Kako ćemo sad? Poštovani gledalci. Jeli smo neke domaće proizvode. Bilo je dite sa krompirom standardno, ali stavljamo dalje, prošli smo pola. Da. Sad ova vožnja ne bi trebala bude preteška u smislu dugačkih puta. Sad ćemo vidjeti. Retko te viđam sa devojkama, a viđam te svaki dan. Sad idemo na najzanimljiviji deo. Bolje da mi nisi pokazao. Jao, vidi ga, molim. Hej, dođi. Ispred mene, rutaš, direktno. Pre 3 nedelje videli ste video, sam se penjao. I evo ga konačno da vidimo sedlo. Ovo što se vidi ovdje je Dobri dom. Ok, evo nas kod sedla, još malo i stižemo do sedla Prevoja i ja mislim da nemamo uzbrdice više, onda ide sve nizbrdo. Kako ti se učini za sad, ne bojiš
kako ti se čini na ovom Marsu gdje smo sad. Da, zanimljivo je. Dobro, ovaj drugi deo vožnje je manje strm, tako da ide to fino. Da, i sad malo nam je oblačno pa nas ne pruži sunce. Sad, možda bi valjalo da ima s vremena na vreme sunca, ali da ne bude stalno. Ko bi nama ugodio. Da, čuti. Dobro je da ne pada kiša. Da, čuti, možda valjda neće ni da počne. Ništa, imamo do sedla još, šta znam, možda pola sata da se popnemo i onda se spuštamo sve do dole. Idemo dalje, to je to, da ne gubimo vreme, već smo prilično razvukli ovu vožnju. Hvala. I evo,
ponovo smo na Žabljaku, odvozili smo krug i Nebojša, ajde, reci mi ti prve utiske, pošto ja sam već bio. Znači ti si bio, a ja mogu samo da ponovim tvoje reči, najlepša vožnja koju sam ikad imao. Ali i možda i najteža, isto vremeno. Koliko ti je pokazalo? 2111 metara? 2111 metara. Uspona! Da, i 6 sati i 19 minuta kretanja. Da. Ali smo potrošili još 3 sata usput na neke pauze, na klopu, na ovo, na ono. I uopšte mi nije žao zbog toga, jer treba uživati toj prirodi. Jeste, ja se potpuno slažem, razvukli smo ga maksimalno, ja mislim da nam je skoro 10 sati od kako smo krenuli, ali nema veze, mislim, to jeste poenta ove rute, da se vozi, da se uživa, a i naravno da se onako skupi snaga i da se izdrži sve, ali i da se odmara usput, tako da nadam se da vam je bilo zanimljivo, ako jeste, ponovit ćemo ovo opet. Samo bih teo da kažem još, znači ovo smo sad išli kontrarutom u odnosu na ono što sam išao prošli put, i mogu reći da je jednako lepo, ali da mislim da je bolje raspoređen taj uspon nego onako. Jer onako taj zadnji uspon dođe od nekih 1000 metara. Skoro 1000 metara da, i to jakog uspona. Da, pred sam kraj kada si baš umoran i to je baš strm uspon. Mi to nismo imali, znači nismo imali tako. Da, ovo je bilo sada raspoređeno lepo. Ovo je bilo dobro. Tako da, svakom preporučujem da dođe, da ćete ići na ovu ili na onu stranu. Ova strana je možda malo lakša, ali svakako uživat ćete. Do sljedećeg puta, like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Zdravo.